Na zgradi bivše fotolaboratorije u dvorištu muzeja Ponišavlja, koja je stara gotovo čitav vek, u toku su radovi na rekonstrukciji krova i plafona, a bit će zamenjene i električne instalacije. Ono što ja znam, niko se ne seća kada je zadnji put rekonstruisana ili da je nešto rađeno, i bila je u dosta lošem stanju, da kažem, maltene sklona padu. Morala je podhitno da se zaštiti, pre svega da se stavi novi krov kako bi se sprečilo prokišnjavanje i urušavanje zgrade. Vrednost rekonstrukcije krova je 250.000 dinara. Vrednost rekonstrukcije plafona, pošto je plafon bio pao u međuvremenu, je 130.000 dinara, a vrednost uvođenja novih električnih instalacija je oko 75.000 dinara. A celokupna sredstva su planirano u redovnom budžetu za ovu godinu, tako da su svi ovi radovi, kažem, unapred planirani. U planu je da se obnove i ostale pomoćne zgrade i stvori prostor za kancelarije, biblioteku i galeriju. Sljedeća godina biti ta kada će se nove prostorije izgraditi u dvorištu muzeja i da će konačno ove dve kancelarije iz zgrade biti iseljene, da će biti nova galerija koja će biti uslovnija i bolja nego sadašnja, da će biti tu i prostor za biblioteku, za radionice, za kancelarije kustosa, tako da će biti stvoreni mnogo bolji uslovi za rad, a da će ove dve kancelarije biti izložbeni prostor u samoj zgradi. Od 17. juna u muzeju će biti organizovana škola istorije koju će voditi kustos muzeja Mila Panajotović. Škola je namenjena pirotskim osnovcima.